U ponedeljak od 21 sat Štark Arena biće poprište duela pretposlednja kola regularnog dela Jadranske lige, duela Partizana i Mege. Novice, tvoje očekivanja, još dve runde su ostale od završetka, ovo i Cibona u petak, potrebne su pobjede, ne bi li se obezbedila pozicija broj 1? Pa dobro, sigurno da još te dve utakmice u ABA ligi jako bitne za nas, da završimo na prvom mestu, nemamo pravo na kiks. Sami tim bi pozvao publiku da prepozna to i da dođu u što većem broju. Da, kažem, imamo jedan period koji nas čeka i jako je težak, sa mnogo tenzije. Maltene dva play-offa u isto vreme, ne maltene, nego dva play-offa u isto vreme, tako da mi smo, za sutra smo spremni, tako da, ono, izaćemo maksimalno da probamo dobijemo taj meč i da, ono, što kaže Cibonu, da nam ostane još Cibona kao protivnik, još jedan protivnik u ABA ligi, ali opet mega ekipa koja zaslužuje svaki respekt. Mislim da njihova pozicija na tabeli za sutra ne znači ništa, ja očekujem jedan težak meč. To je to, nema šta. Navijačima je u glavama samo Unix. Kako je sa vama, razmišljate li o tome ili o prvoj utakmici koja sledi? Pa nema, o Unixu nema još uvijek razmišljanja, mislim da je to, ono, da kažemo, poražavajuće, ali ako ti glava nije ovaj na utakmicama pre toga, opet kažem, Mega je jedan tim koji je atletski jako moćan, koji je mlad, koji pritiska 40 minuta i ako glavom nismo u tom meču, možda bude jako opasno. Inače, što se tiče Unixa, te cimaju već za karte ili? Pa dobro, poneko, ali ja i njima govorim u suštini. Ljudi treba znaju da mi nemamo karte, da jednostavno se karte kupuju i da su karte sada u ticket line-u i preko interneta može se uzme, jer nama je isto, kad nam neko traži karte, mi moramo da odemo po njih da ih kupimo u ticket line-u ili da naručimo preko interneta, tako da mislim da su i oni toga svesni posle par meseci. Jednostavno, mene ne cima niko, već su ljudi naučili da jednostavno karte nije ko ranije kad smo naručivali, pa nam iz kluba se to donese. Ovo je sad sasvim neka druga priča. Ništa, vidimo se u ponedeljak uveče. Vidimo se, prijatno. YouTube kanal košarkaškog kluba Partizan.